Prema tome, ja zaista verujem da će ovaj jedan transparentan proces i inkluzivan proces postaviti realne i rokove i aktivnosti i ovo što je pomenuto način praćenja u odnosu na inicijalnu verziju akcionog plana kroz, kako je objašnjeno, track changes, što mislim da je najjednostavnija, znate, to je za osnovnu informatičku pismenost dovoljno da se kroz track changes uporedi ono što je bio inicijalni tekst sa onim što je izmenjeno i dodato. Na tom sastanku od 13. februara je definisano da revizija akcionog plana ne znači brisanje aktivnosti koje su predviđene. Dakle, nijedna od aktivnosti koja nije realizovana neće biti izbrisana. I nije izbrisana. Ona može da se preformuliše, ona može da u odnosu na nove okolnosti se fino iznijansira, da se precizira, ali neće biti izbrisana. Dakle, nema brisanja, može samo da bude dodavanja. Briše se ono što je realizovano i što može da se prati kroz track changes u odnosu na inicijalni tekst. Mislim da je to jedan vrlo, i mislim da i Evropska komisija i predstavnici delegacije su upravo na ovaj način na neki način potvrdili da to jeste jedan pragmatičan i vrlo jednostavan način da se ove promene izvrši i da zaista to bude svima dostupno. Na sajtu Ministarstva pravde, ja sam gledala, je objavljen taj nacrt. Ima ona 3 podpoglavlja, znači borba protiv korupcije, osnovna prava i pravosuđe, i mislim da je vrlo jednostavan i lak. Naravno, vi ste tu da kažete možda šta nije tu dovoljno jasno ili dovoljno dobro, to je u redu, ali zaista mislim da je vrlo lako pratiti način i metodologiju revizije akcionog plana za poglavlje 23. I ja verujem da ćemo uz zaista ozbiljne, seriozne i vrlo, pre svega, konstruktivne u smislu doprinosa boljoj i realističnijoj strukturi samog akcionog plana, uz vaše sugestije evo za par dana, je li tako, do kad treba da budu dostavljeni, da ćemo zaista imati jedan relevantan dokument koji će u skladu sa NPAA-om kao strateškim okvirom, dakle, usklađivanja zakonodavstva sa zakonodavstvom Evropske unije, biti i primenljiv i koji ćemo zaista moći da pratimo ono što prati i Evropska komisija, a prate i naši građani, a to je, dakle, reforme i postavljanje boljih, efikasnijih i pre svega pravednijih institucionalnih aranžmana kojima se vladavina prava sprovodi u jednoj zemlji. Ja verujem da će Srbija biti uspešna u tome i da ćete svi vi, pre svega kao nosioci aktivnosti, biti uspešni u tome.